Poštovani gledalci, pozdrav u moje ime, veliko mi je zadovoljstvo da narednih desetak minuta govorimo o rock'n'rollu, svega manje i u našem gradu i na našem programu. Nije dobro što je tako, ali to je realno, na svu sreću ima još onih poslednjih mohikanaca, boraca koji se ne daju. U subotu u klubu Rolling Wheels jedan sjajan koncert, dva benda koja sviraju, njihovi predstavnici su naši, vaši gosti i eto, veliko mi je zadovoljstvo da najavim Slobodana Kostića, jednog iz one starije garde i jednog klinca, momka iz grupe onih koji dolaze, Stefana Jovanovića, predstavnici bendova Rusty Strings ili Rđave žice i Ignited. Stefane, šta mu dođe to Ignited? Dođe zapaljeno, kao, zapaljene smo, volimo. Dobro, to je prava stvar, eto, da ne otkrivam neke detalje, vrlo interesantno ovo što mi je Stefan rekao, jer se kuva neka knjiga o rock'n'rollu, te paljevine, pa iskre, pa sve tu negde oko vatre, a jedan od čuvara te vatre, Slobodan Kostić, slobodno mogu da kažem, 6 godina benda Rusty Strings i eto, pred kraj godine odlučili ste se za ovaj koncert, da krenemo od tog povoda što smo ovde večeras. Šta će se događati u subotu? Pa povod je, nismo dugo skonsirali u Pirotu, bila je i korona i svega, napravili smo neke nove pesme, stare pesme smo očuvali ili unapredili i povod je da ponovo pokažemo našoj publici šta možemo i znamo i možemo. Takođe, želeli smo da uključimo i najmlađi bend, da kažem, aktivan, koji ja znam, možda postoje mlađi, ali ih ne znam, da prenesemo tu vatru i da je zajednički čuvamo. Došlo je novo doba. Tako je. Ne poznajem svoje lice, ali dalje nešto mrsim sa Rđave stare žice. Eto, jednog od stihova i mogu ti reći da mi se sviđa. Imamo i malo mesta za ovakve klubske svirke. Negde se nametnuo i pretpostavljam i taj klub Rolling Wheels. Tu je negde i ta publika, očekujemo i starije ljude i klince, više generacija, pretpostavljam da je sve to negde ideja. Ideja je da se generacije izmešaju, znači Stefan je godište mog najstarijeg sina, znači to je ta ekipa, oni su već stvorili neko jezgro rock'n'rolla, polako se to širi. Ja sam primetio da oni ima i da ima, znači da imaju interesovanje, naravno u Pirotu je, to će Stefan bolje da objasni, metal je glavna grana rock'n'rolla, ali uglavnom ima tih mlađih ljudi koji se zanimaju za rock'n'roll. Čini mi se rock'n'roll vraća. Stefane, šta misliš ti? Pa čini mi se polako, ali sigurno možda pa i bude nešto. Naravno, nije njima lako, ja sam se malo i našao i u onom uvodu. Slobodane, i vi ste često menjali članove benda, jednostavno je tako, s godinama dođu i porodični problemi i sve ostalo. Kažem, vas nekoliko se ne date koja je postava, oni koji prate znaju i sad su tu i društvene mreže, znamo prilike koja će svirati, ali eto, da kažemo, zbog onih koji će možda doći prvi put da vide Rusty Strings onako na pravom koncertu. Postava je, znači, Miroslav Golubović za bubnjevima, Miroljub Golubović, Dejan Ćirić za perkusijama, Cvele Cvetković Goran na gitari, Mana Manić Milan na basu i ja. Trenutna postava je to. A inače, kroz bend je prošlo, pa ja sam nešto brojao, skoro 12-13 ljudi je prošlo kroz bend za ovih 6 godina. Mogu da se pohvaliti da sam svirao, odnosno da je bend svirao sa najboljim muzičarima iz Pirota. Tu moram da pomenem Peđu, klavijaturistu, Cara, Jocu Roka, koji je izuzetan muzičar, Dragišu Kostića, Gileta, Ime, bubnjar, Stefan Mijalković, bubnjar. Ne mogu svih čak ni da setim. Naravno, ne želimo to, ali sam hteo da ih imenuješ, da ljudi vide zaista
pa ja bih rekao krem rock'n'rolla i sad mi je drago da je tu Goran Cvetković, da se to neki priključuju, ima te vatre. Stefane, kako je krenulo interesovanje za rock'n'roll od roditelja, od starijih iz ulice, kako je to krenulo? Pa, generalno, relativno, pa skoro pre možda 5 godina sam krenuo da slušam. Ne znam, kad sam bio mali, pa te mama, tata puštio tu muziku u okolini, pa se čuje i udari me neka nostalgija i krenuo sam polako. Dobro, gitara, devojčice, ajmo malo bendu, koliko postojite, da pomenemo članove. Pa sad u februar će da bude 2 godine od kako smo se skupili da sviramo, iako malo manje sviramo uživo. Na gitarama su Veljko i Šeki, na bubnjevima je naš Ogi, na vokalima je Olja i ja na bas. Reč slobi heavy metal, je li to glavno orijentacija, pa, čvrsti zvuk ili kako? Uglavnom oko metala se vrtimo, mada imamo i neke blaže pesme, tako. Ne naše, još uvek, sa strane radimo i naše, logično, ali za sad uživo što sviramo ima i ko voli malo blaže zvuk. Znači, bit će i balada. Eto, uzeo si mi reč iz usta, autorski materijal ili su za sada obrade, kako stoje stvari? Pa autorski materijal radimo, znači, sa strane i hoćemo da smo svi zadovoljni time što smo napravili, da bi uživo to sve lepo izašlo, kada bude došlo do toga, ali za sada samo obrade dok... Dobro, tekstovi će biti na engleskom, kako pevate, pa, jednostavno da. Je novo vreme, mada se meni sviđa što Rusty Strings baš čuje i taj srpski jezik, je li bilo svirki, je li bilo živih nastupa, koliko vam ovo znači, eto, starije kolege, imate još, pretpostavljam, da učite, kad vas ovako neko pozove da budete predgrupa, da pečete zanat. Pa da, znači nam mnogo, jer svako ima taj svoj neki ventil i to je za nas rock'n'roll, naš instrument i to. To volimo prosto to da radimo, mnogo nam je milo uživo kad sviramo, svirali smo uživo više puta do sada. Izduvni ventil, kažeš? Da, kao izduvni. A volite li probe, volimo svirke probe. Su naravno plod svega da. Toga, ali treba vežbati, treba delovati ozbiljno na sceni. Da, pa treba biti ozbiljno do neke mere, mislim, to je naravno sva ta šala sa publikom i ostalo, ali volimo i da probamo i sve, to je sve nešto što nas kao drži zajedno, bez tih probe ništa ne bi bilo. Klinci kažu imamo ekipu, postoji li neka ekipa oko vas, prijatelji iz škole, drugari, znam da je to bilo ranije, pa ovaj bend, pa su imali svoje navijače, bilo je uličnih tuča zbog promene članova benda, ne znam, Jatagan, Malapa, Kasarinci, pa ovo, kako je sada? Pa imamo i mi te naše drugare koji stalno dolaze na naše svirke, to su uglavnom mi iz osnovnih škola, iz srednjih, iz privatnih života. Dobro. Nekad smo slušali ploče, sad okupljate li se po kućama da slušate muziku? Pa, okupljali smo se, ali ne toliko, prosto takva su vremena, nema, sad su ploče i dok se priušti, dok se nađe dobro, nije isto kao ranije, sad je sve digitalizovano. Zašto je heavy metal toliko popularan, a nije vam lako, konkurencija žestoka? Kosta i njegov bend, pa nekada Legacy, sada Legat, mnogo je tih heavy metalaca u gradu. Pa, mi njih ne shvatamo kao našu konkurenciju, nego kao naše, da kažem, kolege, guraju nas međusobno. Kosta i Burning Leaf i Gavri i Nava, oni pomažu nam stalno oko te da li nekom zafali pojačalo, kablovi, nešto, uvek tu pomažu nas međusobno. Neka sekcija ili je sve vaša organizacija individualno? Pa, zavisi kako. Nikad do sad nismo imali našu svirku da smo je mi dogovorili. To jest, imali smo jednom, zvali su nas povodom GEA Eko festivala, ali uglavnom se, da kažem, adaptiramo po rasporedima ili kad smo predgrupa ili tako da bi sve bilo zgodno i da ide glatko. Jasno mi. Slobodane, subota, sve počinje u 21 sat, rekao si, neke stare, neke nove pesme, predgrupu 21, da, eto, znaju ljudi.
Ništa, dođite ljudi, nemojte propustiti United. Momci su stvarno, kažu, energični, prvenstveno, drugo mladi i perspektivni. Ja se nadam da ćete biti zadovoljni njihovim nastupom. A što se nas tiče, mi smo spremili stare, nove stvari, neke obrade, bit će više od 2 sata svirke, a bit će i dovoljno, da kažem, bit će i na srpskom uglavnom, slušajte šta pevamo, imamo poruke za sve. Za žene cveće, za muškarce trnje, da. Gledao sam vas i na osveženje festu i ne znam, nekoliko puta u klubovima, kakva će ovo biti svirka? Ipak je ovo jedan na jedan na stranu i one književne večeri kada umete i da se opustite i da to bude onako sjajna interakcija s publikom. Ovde su bajkeri, vrlo zahvalna publika, pozdravi za momke iz Rolling Wheelsa, treba očekivati zaista sjajnu večer. Pa recimo će biti žešće nego što ste navikli do sada, krećemo se više ka hard rocku, ali nemojte da se iznadite ako čujete i reggae. To je lepo. Eto, rekao si mi Gitarijadu u Vranju, u Smederevo nisam znao, Sofija, neki blues klubovi, imate tu sjajnu mešavinu i bluza i roka i Johnny Cash tu zaluta i još neka imena, sjajna fuzija, čini mi se da i to privlači publiku, Nišvil, da ne zaboravim, bilo je i velikih koncert. Ja sam najponosniji na naše nastupe, u stvari na Nišvilu. Zato što sam tu osetio najveću energiju publike i najbolju atmosferu velikih festivala. I sam sam ponosan što smo mi stigli dotle. A znači, naravno, što se tiče raznih gitarijada, raznih nastupa po raznim klubovima, tu u lokalu i okolo, po Srbiji, to nekad bude jako dobro, nekad je iznenađenje, pojavi se publika koja ne očekuje, ali uglavnom do kraja publika oseti tu iskrenost, shvati o čemu pričamo i uvek se na kraju desi čudo da svi pevaju sa nama. To je baš zanimljivo. Suči, ja bismo mogli satima o rock'n'rollu. Stefana još ne poznajem, ali poziv važi subota, 17. decembar. U 21 kreću momci. Eto, ja sam znatiželjen da vidim kako to izgleda. Oko 22 kreće ona glavna svirka, malo je bilo ovakvih događaja, ne daju se, ja kažem, i Kosta i Bobi i Slobi i ovi stari, ali zbog Stefana, zbog rock'n'rolla, budite u subotu, cena ulaznica, kako to stoje stvari? 300 dinara je cena ulaza, to je to. Ko voli rock'n'roll, neka bude uz Ignited i Rusty Strings u subotu. Hvala što ste bili naši gosti. Hvala vama. Hvala.